I čao svima, ja sam Milica, dobrodošli u moj novi video. I ovo je moja drugarica Teodora, je prosto zbog ovog zvuka, ali dobro. Ovako, sada ćemo da, znači, pet stvari koje možete raditi, znači, bez interneta. Prva stvar jeste, na primjer, da se bacamo po travi ili bilo šta da radimo gimnastiku, mislim, barem da probamo. Znam, oni koji znaju gimnastiku reći će, bože šta ove dve rade. Ali nema veze, tako da možemo da počnemo. Mala, idemo, radimo bacanje po travi. Stvar je kotrljanje po travi. Zemlja okriće! Ej, Bože, sve su okriće. Ćao! Peljanje po drveću! Znači, nismo baš svi moći uspjeti. Ali nismo baš svi mogli da uspijemo, pogotovo ja, pošto ja nemam pojma da se peljam sa drvećem, ali zato moja Teodora je, moja Teodora, moja drugarica Teodora je to lijepo uradila, a moj brat tek nema pojma, tako da, eto. I sada ćemo nas dvije da se uhvatimo za ruku i trčat ćemo skroz, skroz dole žmureći. Smo se u jednom trenutku pustile i ja sam ovdje išla baš sporo, ali sam dole ubrzala. Šta da se radi? I sada plešemo na ovaj dole terasi. Terasi pojde, ite. Izvinjavam se što je Marko skinuo gaće, zato što je neprisvojen. Pardon, gaće i pantalone. Zato u komentar mogu vas napišiti da je on glup i da sam nema smisla za svoj život. Tako da, eto, mi smo se malo grupirale. Tako. Tako da, ajmo da malo da podašimo i da se zazavimo. 3, 4, 7. Kako je divan pogled? Nije baš neki lop. A no! Padam zbog ovog ovdje zvuka, ali mi smo jeli voće! I to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se dopao, dovezno ga lajkujte, komentarišite, šerujte i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!